Saobraćaj kod Knjaževačke rampe, juče smo snimili, rampa ne radi već par dana unazad. Kakve su tu obaveze grada kada je u pitanju regulacija, odnosno bezbednost saobraćaja? Što se tiče rampi, one su deo celokupnog sistema železnice i one su kao i sama železnica u nadležnosti Železnica Srbije. Naša obaveza je da kad god mi uočimo ili kad neko sugeriše, kad nas obavesti da je došlo do kvara ili da ne rade rampe, da prosledimo apel prema železnici da se to što pre otkloni. Ponavljam, znači, nije naša obaveza, ali ono što nam uliva nadu da će biti bolje je rekonstrukcija koja je u toku i u prilikom rekonstrukcije će biti promenjeni i sistemi i rampe, tako da se nadamo da će to mnogo bolje i ispravnije funkcionisati na narednom periodu. U kojoj meri ste upoznati sa samim tokom ove rekonstrukcije i tempom i da li će, ja pretpostavljam da će građani biti obavešteni kada bude došla na red Krupačka rampa, ne znam, kod prema Poljskoj Ržani? Pa za sada mi smo u toku, za sada su građevinski radovi na rekonstrukciji stigli negde ispred grada, odnosno na samom ulazu u grad prema železničkoj stanici. Mi smo u kontaktu sa izvođačem radova i tu smo već i dali neke parcele na kojima mogu da skladište materijal za potrebe rekonstrukcije. A naravno, kad već bude rekonstrukcija krenula kroz samo gradsko tkivo, onda ćemo i mi, a najpre izvođač radova, blagovremeno obaveštavati naše sugrađane o režimu rada, odnosno o režimu izvođenja radova i o režimu funkcionisanja samog železničkog saobraćaja.